Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo pokazati kako sam spremala njoke u belom sosu. Potrebno vam je 500 g svežih njoka, rendani tvrdi sir, ja sam koristila carski sir, seckana šunkarica, seckana slaninica dimljena, 6 kašika pavlake, 2 čena beloga luka. Njokice stavite u vrelu vodu i kad prokuvaju, možda ih kuvate 2-3 minute. Na maslacu propržite slaninu. Možda minutica dve, zatim dodajte seckani beli luk. Isto tako propržite možda minuticu. Zatim dodajte seckanu šunkaricu, minut propržite i dodajte pavlaku. Sve to tako zajedno malo kuvajte, možda minuta dve. Od začina samo soj i vegeta. Što se mene tiče, ja sam samo to koristila, vi ako volite možete dodati suvih začina. Zatim proceđene noke. Stavite u sosić i to zajedno kuvajte opet minuticu dve. Za pripremu ovog jela potrebno vam je možda ukupno nekih 15 minuta. Prijatno!